Pitanje novinara Nenad Marinković Gastost sledeći je odgovarao na Darkova pitanja. Do koje tačke je stigao tvoj odnos s Anđelom, pitao je Darko. Ako se ne posvađamo ove nedelje, bit će treća nedelja kako je sve u redu, odgovorio je Gastost. Zamerio si joj ophođenje prema tebi za crnim stolom. Šta ti je tačno zasmetalo, rekao je Darko. Morao sam da je skrenem pažnju jer time se nekad slade drugi učesnici. Počne malo da me nervira jer se nervira oko nekih stvari i povisi to na mene. Posle se to nije ponovilo. Ne treba da se nervira. Ona zna šta je uradila, ali nisam mogao da istrpim da je to ne kažem. Ne treba da prebacuje na mene kad pokušavam da je smirim, kazao je Gastos. Da li će ti biti teško da je se ne mešaš u rasprave, jer ona u žaru svašta kaže, pitao je Tanasijević. Ne mogu da kažem da ću da poludim. Ako se to ponovo bude desilo, ali treba to lepo da rešimo, odgovorio je Gastos. Imao si priliku da je upoznaš do sada. Ima šta da kaže i vrlo je odsečna. Da li si svestan da ćeš morati da se nosiš s tim, pitao je Darko. Mogu, ali moram da joj skrenem pažnju za neke stvari jer neću da je upale, rekao je Nenad.